Ko je ovo, da. Pa hajde da kažemo gledocima. Prvo, dobroveče, dobrodošla. Bolje vas našla, dobroveče. Mi smo malo pročaskale u studiju gdje je neko ko je živeo u Švajcarskoj, je li tako? Tako je, da. I ko ima svoju pesmu i ko i tekako želi da, onako pametno, krči put na ovom estradnom nebu. Pa kako još da te upoznamo? Da nam kažeš nešto više sebi. Jesi li svesna što te čeka u Zadruzi prvo? Naravno da jesam. Spremna sam, jedva čekam. Ovo će za mene biti odmor. Malo ću se igrati, a više ću odmarati. Odmarati u Zadruzi. Vidi, to mnogi misle da to tako ide. Šta kažeš? Ide. Veruj mi da ide. Sve zavisi ko kako. Ja znam da uvek na samom početku pitam ona pitanja koja... Sigurno sam i gledao se najviše. Zanimaju prvo da li ti se dopada neko od zadrugara? Pa neka ostane to tajna za prvo veče. Pa, dobro. Ja mislim da ćete shvatiti ubrzo ako mi se neko dopada. Aha, to znači da se ne dopada ipak. Kakav je tvoj tip muškarca onda? Kako komentarišiš ove muškarce u Zadruzi? Jako loš. Jako loš. Po meni niko nema karaktera, jako su loši. Ne bih sad pojedinačno to ću ispričati tamo. Jedinog koga bih mogla onako da odvojim, da kažem da je na mestu, da je fin, dobar dečko, da se pokazao jako fino, to je Stefan Karić. On je zaista okej. Jel poznaš nekoga od drugara koji su... Da, poznajem Maturu, Mikija i Miljanu. O, pa super. Hoće li ti se obradovati? Jeste li u dobrim odnosima? Pa da, ostali smo u dobrim odnosima. Ako me prepoznaju, obradovat ću se sigurno. A Miljana će me prepoznati sigurno. Sjajno. Evo, izvolite, drage kolege. Ja bi sad, ono što kažu, kontrapitanje. Koga će glava da zaboli večeras kad te vidi na vratima Bele kuće? Pa sve zavisi u kom smislu. Pošto si živela i rođena u Švajcarskoj, ja pretpostavljam da... negde porodicu Osmakčić, ako ništa, poznaješ ovako iz nekih krugova, recimo. Pa može to onda da bude i Aleksandra Nikolić, možda jednim delom i Dalila Dragojević. Evo sad ti me ispravi ako sam, ili sam krenula dobrim putem, pa dodaj još nekog. Pa krenula si dobrim putem, da. Svakako, ja njih ne znam lično. Lično ih ne znam, ali znam da su bili u Švajcarskoj. Dosta mojih prijatelja poznaje njih. Jel znaš neke informacije? Znam dosta toga. Znam dosta toga, mislim. Mnogo ste radoznali. Spremna uvijek. To nam je u opisu profesije. Mi da nismo radoznali, mi ne bi bili novinari. Poznaješ brata Marka Osmakčića, ali ne i Marka? Ne. Ne. Njega nisi imala priliku da upoznaš? Znam brata iz viđenja, ne konkretno, ali dečko se predstavio, pa hajde da kažemo, malo u pogrešnom svetlu. Nije to sve tako wow kao što je predstavio. Da se malo lažno predstavio, to želiš? Pa da. Je li ima tu tih Lamborghinija, aviona, kamiona? Njegovo ne. Njegovo ne. Lično njegovo, da je njegovo. Da. A čiji je? Pa to sad ne mogu da tvrdim. Ne mogu reći da li je to brata, porodica, prijatelje. Ali njegovo nije. Ne. Znači ništa od Lamborghinija, a toliko se puta spomenuo u realitiju. Pa da li vi stvarno mislite da neko vozi Lamborghini i dođe u zadrugu? Zašto je dečko došlo? Jeste, vozio je Filip Mijatov, sećaš. Filip Mijatov, bravo. Da. To su oni ljudi koji imaju novca, ali im falite neki publicitet ili žele da zadovolje svoju želju da budu poznati, slavni, da ih ljudi gledaju, zovu, fotografišu itd. Moja se pesma zove Riba sa Kariba, ali to ne znači da ja živim na Karibima i da imam vile i svašta nešto, tako da, ono. Meni je bilo interesantno kad si rekla da će ovo sad za tebe biti odmor u Zadruzi, kakav si život živela. S obzirom na to da si živela u stranstvu u Švajcarskom, da li to znači da si tamo imala možda neke kriminalne dosije, da si se bavila nekim radnjama koje su tamo legalizovane, koje kod nas nisu? Jer postoji nešto interesantno iz tog života što možemo sad da saznamo, jer tako mi je nekako zvučalo, verovatno je nešto s neke druge strane. Pa vidi, bavila sam se svačim, to da.
Mislim, sad konkretno čime sam se sve bavila, pričat ću to u zadruzi, nešto što je zabranjeno, ne sme se pričati. Ali je bilo, to mi interesuje. Jer bih ja sebi naškodila, je li tako? A znači postoji nešto? Pa mislim, ne znam, sve je moguće. Je li ima nešto zbog čega si pobegla iz Švajcarske i došla u Beograd u zadrugu? Obično svi ovde traže u zadruzi utočište od raznih stvari koje su napravili preko. Pa vidite, ja ne begam od ničega. Ja sam tu gde jesam. Mislim, ne krijem se od nikoga, ja se ne plašim nikoga, plašim se samo Boga. Tako da ne postoji problem na svetu koji ne može da se reši. Tako da nisam pobegla od ničega. Na koji način ti rešavaš probleme? Mogu samo da završim, izvini, mogu da se vratim u Švajcarskoj kad god, ali vratila sam se u Srbiji zato što ja volim svoju zemlju. I najlepša je zemlja i volim svoj narod. To je tačno, to je apsolutno. I džabe i pare i sve drugo kad nije svoja zemlja, tako? Tako. Srbija je Srbija, bravo. Srbija je Srbija. Bravo. Sada malo da kažem kako je Švicu, kuli u Švicu, tako da... Kuli u Švicu. A mi svi želimo u tu Švicu, zamislite. Pa ja bila u Švici. Ništa specijalno. Nije ništa specijalno i nije ništa tako bajno i sjajno kao što se priča. Pa dobro, lepo je putovati, lepo je živjeti negdje, lepo je imati prijatelje divne kao što ja imam u Švajcarskoj. Ali lepo se vratiti kući, pogotovo koja je u Srbiji, ali tako? Jeste, apsolutno. Da, da. Htjela bih da pitam, na koji način ti rešavaš probleme, pogotovo one koje nastanu u međuljudskim odnosima sa nekim neistomišljenicima, protivnicima? Pa na miran način. Na miran? Da, da. A da li si ti kao temperamentna osoba? Meni deluje kao vrlo temperamentna. Jes, jes. Kako si kada te neko onako nagazi ili što bi naš narod rekao stane na žulj? Pa znam biti jako nezgodna. Ne volim niko da me gazi i ne volim niko na žuljeve da mi staje. To jako boli. Mislim da će krenuti onako Johnom i evo da vas pitam i vas. Kada je ugledaju? Atraktivna, ima svoje uznanje. Devojke pogotovo. Konkurencija, još plavuša. Pritom ulazi sada pred kraj. Ko je ona, otkud sada ona i šta ona sve zna o nama? I što ona baš sad u ovom trenutku? Tako je. Tako je, oni su vrlo paranoični, sada to moram da ti kažem. Vrlo ih sve zanima, prave onako, kako se to kaže, popularno overthinking, razmišljaju, sve im je teorija zavere. Gore nego samo kako mi žene umemo da projektujemo nešto u svojoj glavi. Pa ja bih samo dodala na sve to, kad pravite tortu, vi stavite šlag i ono najlepše dođe na kraju. To je tačno. To je jagoda ili šta god volite. Tako da sam to ja ovaj. Jel to znači da možda pucaš na pobjedu u ovoj petoj sezoni? Naravno, uvek. Da li je to moguće? Uvek. Nisi nam rekla ulaziš li zauzeta ili slobodna? Pa to je jako komplikovano. Kako misliš? Neka veza, više veza, više momaka, više švalera, više sponzora? Sponzore nema. Dobro. Ja sam samo svoj sponzor, a momaka, švalera, šta god, kako bi mi vi to nazvali, ima koliko god hoćete. Mušeme, dobro. Znači ima ih. Tako je. Jel prate sad ovo sve, gledaju? Naravno, naravno. Hoćeš smeti da napriješ neki kik s nekim da stupiš u intimne odnose ili ne? Pa, vidi, ko me voli, čekat će me. Ko me ne voli, prijatno i doviđenja. Jedan pošao, drugi došao. Jel postoji neko koga ćeš možda da razočaraš od tih više momaka kojih imaš van realitija? Postoji, da. Postoji, da, da, da. Kažeš malo pre, sama si sve zaradila u svom životu, a sad verujem da si gledalci krmenih ekrana pitaju imaš li silikone i nove zube i glamuroznu haljinu, pa je li zaista sve to plaćeno iz svog novčanika? Jeste. Jeste, zaista jeste. Bravo. I svako ko me poznaje zna da je tako, da nije tako, rekla bih da nije tako. Meni porodica živi u Švajcarskoj. Nebitno, mislim, ne želim da pričam o financijama, ali... Ja sam uvijek gledala da samo sebi sve priuštim. Ja ne gledam muškarce na taj način da ih iskoristim financijski. Nego samo emotivno i možda seksualno. Tačno. Da, poprilično si iskrena. Jes. I smirena, rekla bi. To sad možda jednim delom zbog toga što ti reality kao reality i nije stran, posle Parova i ostalih tih, da kažem, reality programa. Spomenula si jedan strani gde si bila i koji je, onako kažeš, poprilično bio brutalan, gde si se ti onako pokazala u dobrom svetlu. Jeste. Pa me interesuje kako ćeš ovde, gledaj, ovde je sad vrlo diskutabilno šta te čeka. Može da te čeka med i mleko, može da te čeka odmah svrata neki sukob i onako da ti zari nož u leđa prvom prilikom.
Postoji granica do koje bi išla i šta bi oprostila, šta ne bi, ili bi u momentu pokazala zube? Pa, ne mogu da podnesem samo da mi vređaju porodicu. Ne znam kako bih odreagovala tada u tom trenutku. Ne mogu da tvrdim da bi bila mirna, smirena, da ne bi došlo do nekog konflikta. Ne znam. Ali znaš da oni vole da gađaju tamo gde najviše vole? Pa da, to je jako ružno. Ja smatram da... To je katastrofa. Da, to je jako ružno da se dira uopšte neko ko nije unutra. Da se vređa neko. Ali okej. Kažem, ne znam, dok se to ne desi, dok mi dođe do tog trenutka, ne mogu da vam kažem kako ću odreagovati. E, kako posmatraš situaciju sada, evo i ovo što se dešava od samog početka između Dena i Dalile, taj razvod braka, pa i njegovu vezu sa Alex, sve ono što je izgovoreno tokom protekle nedelje, ne znam koliko si imala prilike da pratiš šta se dešava, gde čak i bila jedna izjava koja je onako mene potpuno šokirala, gde on rekao da i kada je ona išla na tu veštačku plodnju, da, kako se izrazio tačno, ne znam da li može da citira, kao da je znao da ne želi dete sa njom u tom nekom smislu. Sa Dalilom, da. Izvinjavam se grupama koje će me napasti ukoliko nije baš tako rekao li u tom smislu, gde ona rekla ali ja sam sama sebi davala injekcije u stomaka, sada čujem takve stvari. I opet sa druge strane njenu javnu prevaru, razne neke optužbe na račun i porodice i njegove i njene i tako dalje. Iskreno da vam kažem, to je njihova igra. Dalilina i Dejanova. Ova je igra, mislim, igra. Glupo što tako kažem sad što upoređujem jedan drugi par, a to su Kija Kockara i Sloba. To se desilo zaista. A ovo je nešto, kako da kažem, iscenirano u tom fazonu. Misliš da su sve ovo mogli da isceniraju? Da, ovo je dogovor. Oni će biti na kraju ponovo zajedno. Čekaj, ali kako pored takvih uvreda gde on izgovara da je njena majka narkomanka, gde se priča o toj nekoj crnoj magiji, misli stvarno strašno stvar. Oni su spremni za novac da urade bukvalno sve. Dalila je jako loša osoba, to se vidi, mislim, ko zna da analizira malo ljude, vidi se da devojka je jako loša osoba. Ne sad to što je ona uradila, to je ona uradila, mislim, to je njena reklama, antireklama, ja to zovem. Ne znam kako bih ih nazvala, ali ovo je sve igra, definitivno, i vidjet ćete da će oni biti na kraju zajedno. Od Alex nema ništa, Deja nema emocije, on provodi vremena sa njom, ona jeste lepa devojka. Mnogi sumnjuju baš u njene emocije prema Dejanu i mnogo se priča o tome. Ne, ona se zaista zaljubila. Ona se tu opekla, ona se zaljubila, to se vidi. Spustila je loptu, zaboravila zašto je ušla, jel te? I tako. Ne znam šta bih još dodala na to. Jel nećeš imati, izvini dušice, problem da sve to njima kažeš u lice kada te neko bude pitao ili kad budeš iznosila svoje stavove za crnim stolom? To je istina i istinu ću uvek reći onako kako jeste. Pogoda je u pitanju u zadruzi. Znači, nemaš te problem da suprostaviš mišljenja? Nemam problem. Ja ne vređam nikoga. Ja pričam samo istinu i ono što ja vidim kao gledaoc, jel te? Apsolutno tvoj utisak, da. I kome se sviđa, sviđa, kome ne. Ja bih se samo vratio na početak kad si rekla da ti je Stefan Karić simpatičan. Jes, jes. Umeđu vremenu sam dobio informaciju da se vas dvoje vrlo, vrlo dobro poznajete. Opa! E sad, kako se vas to dvoje poznajete? Što volim joca kada ovako izvadi keci iz rukava. Ili se ne poznajete?